evo izvolite. E, hvala, kao si. Pa za djecu sam donela, koliko imam ja, i ja sam sirota isto. Evo, malo prema djete tražila da jete. Pa sam rekla da sačekam, pa ćemo da vidimo kod komšice da uzajem. U 12 sati Stojan, Bojan i Nikola prvi put jedu suv hleb. To im je danima jedini obrok. Porodica Felbov iz Renjanina već 5 godina gladuje. Tada je otac Nedeljko prestao da radi kad mu je pukla plućna maramica posle napornog rada na građevini. Jedva je preživeo. Boluje od spondiloze i srčani je bolesnik. Jako je teško ga čovjek. Ne može svoje deci da pomogu. A država ne može da izađe u susret. Ili neće. Žive od socijalne pomoći i dečijeg dodatka, ukupno 16.000 dinara mesečno. Kiriju za trošnu kuću u industrijskoj zoni Zrenjanina plaćaju 70 evra. Centar za socijalni rad je procenio da ova porodica treba da dobije stan. Grad ih je, međutim, dva puta odbio. Nema ništa to. Kada pored kirije plate i račune, mesečno im za hranu ostaje 2.000 dinara. Možete da pogledajte priče, tako što je prazan skroz. Nema deci ništa, od 16.200, ja nemam da osmi dina da dam ih suvolaba, da dam detete da jede. Deca ne znaju da kažu da nemaju, da oni samo traže. Voliš nešto da jedeš? Da. Šta? Mesa. Jedime se banane, jabuke, kruške. Najstariji Stojan ide u specijalnu školu i treba da ide na operaciju očiju. Njegova dioptrija je plus 5. Šestogodišnji Nikola ide u vrtić i jedva govori, a dvogodišnji Bojan još uvek nije izgovorio ni jednu reč. Moji drugari imaju veliki televizor, a nemam ubira. A kako sve to da priuštimo kad nemamo ni da jedemo? Nemaju za hranu, nemaju za cipele, nemaju ni za drva. Ovdje nema ništa, sve gazdrice i neke sitne stvari, jedan malo tepiča. Žive u industrijskoj zoni, a posla za Nedeljka i Maju nema. Stojan, Nikola i Bojan su ipak samo deca. Malo se igraju, ne samo što nemaju igračaka, već i zbog toga što nemaju ni snage. Upravo tu, u svom getu, nadaju se da im život neće biti ovakav kakav je počeo.